jako lepe utiske nosim iz Ostrave. Vas dvojica? Hoće ti prvi. Meni je ovo drugo evropsko prvenstvo. Pre 2 godine sam bio u Kaunasu, gde sam također osvojio bronzanu medalju, samo sa znatno manjim rezultatom nego sada. Sada si i postavio novi državni rekord. Novi državni rekord, olimpijska norma, normalno svetsko prvenstvo, lični rekord, tako da sam zaista zadovoljan takmičenjem. Koliko si napredovao? Pa napredovao sam 300 bodova od pre 2 godine. Tako da to je okej napredak. Za oni koji ne razumeju kako to funkcioniše, šta to u stvari konkretno znači? Znači, iz discipline u disciplinu se takmičimo, postavljamo neke rezultate koje imaju bodove određene i svaki rezultat nosi određeni broj bodova, to se na kraju zbira i onda izađe cifra od 7, 8 ili 9 hiljada. Ti? Pa meni je ovo prvo seniorsko takmičenje, s obzirom da sam ove godine ušao u seniorske vode i mogu reći da mi je ovo takmičenje ispunjenje jednog sna. Znači, lični rekord, olimpijska norma, medalja, znači sve što sam sanjao i planirao za ovih godinu dana koliko sam se spremao sam ispunio i mogu reći da sam prezadovoljan. Sad ste mirni, Jesmo. London, ne morate više da razmišljate o tome. Čemu se sad posvećujete? Pa dobro, meni je ovo, da kažem sad, neko olakšanje i sad mogu da se pripremam za svetsko prvenstvo krajem godine, u septembru. Tako da njemu ću sad maksimalno posvetiti i očekujem ulazak u finale, pa sad borba za medalju ako se Vas dvojica? pruži super. Ja, opet ti prvi. Idemo redom. Da, ja sam pre ovog evropskog prvenstva imao nekih problema sa povredama. Naime, imao sam prvo povredu na tetivi iza kolena desnog, pa sam nedelju i po dana pre samog prvenstva dobio rupturu, to jest puknuće mišića na prednjoj levoj loži. I otišao sam tamo povređen u suštini. Hvala Bogu, imao sam medicinski tim iza sebe koji me dobro pripremio, dobro izlečio i spremio za takmičenje da budem sposoban da takmičim. Tako da, eto, to je možda razlog zašto neću nastaviti ovu sezonu kako smo planirali. Još planiramo sa trenerom da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Da li ćemo ići na svetsko prvenstvo, da li ćemo ići na neki miting i tako dalje, ali definitivno za olimpijske igre je spremanje već uveliko počelo još pre 10 godina, kada smo bili klinci, kada smo razmišljali o tome, a eto, dolazi polako pa ćemo vidjeti šta ćemo. Moj trener Mirina Stojanović, smo ispunili cilj za ovu godinu, znači ušli smo u finalu, uzeli smo medalju, tako da se sad rasterećeno spremamo za univerzijadu u Shenzhenu u Kini. A svetsko prvenstvo ćemo verovatno ostaviti za neki drugi put, pošto su nam ambicije za sada malo manje od Ivanini, koja nadam se da će ući u finale. Ivana, to tebi neće biti ni prvo svetsko prvenstvo, u Londonu ti neće biti prve olimpijske igre. Da, dobro, London će sad biti Koliko je sad sve lakše kad već znaš, pogotovo olimpijske igre? Bila si u Pekingu. Kažem da mi je sad lakše. U Pekingu kad smo pričali, ako ne znam da li se sećaš, bila si potpuno oduševljena, rekla si ja ne znam šta se ovdje dešava, ovdje ima toliko ljudi i svega. Ja sam to shvatila kao nagradu za zlatnu medalju koju sam osvojila 2 nedelje pre olimpijade na svetskom prvenstvu. Ja sam tamo otišla, provela 3 nedelje, prelepe 3 nedelje, uživala, ali sad London ipak predstavlja nešto drugo gde ću ipak da se borim i za plasman i za rezultat. Ove godine neki plan je i da učestvuješ na mitinzima Dijamantske lige. Naravno, učestvovala sam. Čuo sam da treba uskoro da putuješ negde. Šta se dešava sa tim? Pa, učestvovala sam na 3 mitinga Dijamantske lige. Čekam potvrdu možda za Monako koji je sada u petak. Ali ako ne nastupim tamo, ostaje možda prilika za još neki miting do svetskog prvenstva, ako ne završam sezonu sa svetskim prvenstvom. Koliko ti to što si učestvovala ove godine na mitinzima, tako velikim mitinzima, pomaže? Koliko ti to pomoglo sada pred dolazak na Pa znači mi mnogo, zato što znači prvo što sam među najboljim skakačicama sveta, a drugo što imam priliku da se navikam na njih, da otprilike znam u svakom momentu koja koliko može. I onda, apsolutno, ne predstavlja neka velika promena kada odemo na neko veće takmičenje, da nije Dijamantska liga, jer onda se već poznajemo i nekako atmosfera je potpuno drugačija. Povrede? Nekako u desetoboju postoji, kažu, veće šanse da se povrediš, ima 10 različitih disciplina u kojima se takmičiš. Ima 10 puta više šanse. Kako se izboriš sa tim? Pa dobro, ja sam više se povredim na treninzima, pošto je priprema za taj desetovi malo onako komplikovanija i kompleksnija. Na samom takmičenju su uvek šanse, jer ako je neko jako spreman, tad je i najspremniji da se povredi, da se razboli i tako dalje.
hvala Bogu, ovaj put na takmičenju nisam imao nikakvih problema. Sem, recimo, na skoku u vis, gde je došlo do nekih nesporazuma i počeli su ranije, a ja se nisam dovoljno zagrejao i tek sam tu osjetio na tom prvom skoku nezagrejan kad sam skočio da me je zabolela prednja loža. Ali definitivno sa tim povredama treba se paziti, pogotovo na tom da se to oboju na svim tim eksplozivnim disciplinama gde... Koju od 10 disciplina najviše voliš, odnosno koja ti je noćna mora? Da, to je uglavnom klasično pitanje. Ali stvarno volim sve discipline. Od 1500 do 100 metara, bukvalno postoje teške discipline, ali svaka je lepa na svoj način. Kad bi izdvojio neku najtežu disciplinu, ako realno bila bi 1500 metara, jer je poslednja disciplina, posle 9 disciplina i plus što se umire 4,5 minuta. Da, ali čar te discipline je recimo što se tu završava sve. Da. I onda se trči, evo sad ću završiti. Na 1500 metara u suštini možeš da počneš već i da kalkulišeš, ili tako? Jer već manje više znaš koliki ti je rezultat, znaš koliko ti bodova nedostaje. Evo recimo sada na ovom prvenstvu, na 1500 metara sam ja treba da budem. Pre 1500 metara sam bio 7 bodova iza drugoplasiranog. Ja sam hteo da ga preteknem, samo što je on bio spremniji od mene, ističe bolje. Ali eto, recimo, to je onako najteža disciplina, a recimo najlepša disciplina je meni bacanje koplje i skoku dalje. I to mi je onako nešto gde uživam maksimalno. Mislim, uživam svugde, ali ovo je onako najlakše. A vidiš kako smo uspeli da izvučemo, kao ne, sve volim, sve volim. A vidim kako ti Ivana pogledala, kao ovako pusti ga neka priča šta hoće. Ona je čekala skoku dalje da kaže, verovatno. Pa nije dočekala.